i priđem joj i kažem joj, reko, e, slušaj, reko, ispričao mi je taj on, šta se sve bilo, kao, jako mi je da ga previće smaraš, reko, pročitala sam sve poruke i ovaj, prestani da ga smaraš, on mi kaže da ga ne pisao, a ona, ja njega smaram, nije, on je mi napisao to da, aha, ja rekao, dobro, rekao, šta, ja rekao, ne, on mi je rekao, ja ne znam, ono, živa te poruke ili nešto, ali ovaj, kao, ne, kao nije bilo, ne. Zamrzit, malo grumeno. Aha, i on meni, i on... Ne, taj, ne to, ono... Ovo je šareno? Ne, ono sa kuglicama. Kako je to sa kuglicama? Pa svetlo, jel? Nije tamo. Pa nije svetlo. Sad moram kao ti da čuti. I da ćete nahladiti. Ovo, ništa ne čuti. Ima pojma. Neko je nešto... Ja pojma nisam imala, mi tako namoćena. Bila... Zezeli su, da, nešto su slobodarno zezeli ovo ono i ja sam čula da je za mene, na početku je nije nešto. I više njih je bio pleteno u to. I dolazim, trikla smeje se i ja sad znam da smeje i ja kažem, znam već foru, znam šta ste htjeli da uredite. E, ono za trčanje, ribe da trče. Znaš što, vidim priča ono primjer, ono ribe trče za lika. Kad su ribe, neke dve, za nekog druga trčale, takmičile, on je imao dve ribe i on rekao kao, ajde, koja prva stigne, bit će sam. A ja, da, znam, podnotim. I onda on zezo se, da će kao slobodan to uredi i sad nije htjela da kaže predamnom, znaš. I sad više njih je bilo tu, čulo, a ja znam nešto i ja ulazim, kažem, dobro, znam foru, već sam čula, mislim, glupa. I on kao, pa nije, znaš, kada je vi pričali, rekao, aha, znači, to ste pričali. Ako mu kažem da znam. Ta brjena, pa sam sam te fore pogotovo ću. Ti nisam ništa rekao, pa nam da nije tačno. I sve što ti...